je sposobnost zadržavanja informacija i pamćenja nekada na samo nekoliko dana, a nekada decenijama. Postoje dve vrste memorije, to su kratkoročna i dugoročna. Ove dve memorije su usko povezane jer informacije iz kratkoročne memorije mogu da postanu deo dugoročne memorije kroz ponavljanje i kroz asocijacije. Mi ćemo danas da govorimo o distribuiranoj praksi, odnosno distributed practice or spaced repetition, kao jednoj fenomenalnoj metodi za učenje ne samo reči u stranom jeziku, već i za drugi vid učenja. Ako vas interesuje šta je i na koji način funkcioniše, ostanite do kraja sa mnom. Ćao, moje ime je Daniela. Pored toga što sam profesor engleskog jezika, trudim se da na svom kanalu ponudim i trikove i savjete za uspešnije učenje. Ako vas to zanima, kliknite subscribe button, a mi odmah krećemo se našom temom. Pamćenje ogromne količine informacije u kratkom vremenskom roku moguće, ali te informacije nisu dovoljno puta ponovljene da bi postale deo dugoročne memorije i da biste vi njih mogli da koristite i nakon 10-20 godina. Spaced repetition znači ponavljanje u određenim vremenskim intervalima. Ako me pratite od početka, sigurno ste čuli da sam u više svojih videoklipova rekla ponavljajte u određenim razmacima. Vremenske okvire koje utvrdite nastojite da ispoštujete, već da kroz čitav niz asocijacija zapitajte se da li ste disciplinovani, da li imate ritam, rutinu po kojoj učite. Nisam vam govorila o ovoj metodi, ali sam vam na neki način sugerisala kako treba da oblikujete vaš rad na engleskom jeziku, što naravno može da se primeni na drugi strani jezik ili neki drugi vid učenja, da bi to znanje postalo trajno. Jer da se ne lažemo, da biste mogli da pišete i da komunicirate na engleskom jeziku, vi morate da imate određenu količinu informacije skladištenu baš u toj dugoročnoj memoriji da biste mogli odatle da je povlačite. I iz tog razloga, umjesto da odvojite samo 1 ili 2 dana u toku sedmice za učenje engleskog jezika, trudite se da odvojite barem pola sata svakoga dana. I konkretno sada ću da vam govorim o pamćenju reči. Pošto govorimo o komunikaciji kao takvoj, neophodno je da poznajete reči. A da biste mogli te reči da koristite, potrebno je da ih usvojite. Da biste ih usvojili, najidealniji način za njihovo učenje je svakoga dana barem po pola sata. Da se ogradim, to vam je moja preporuka, jer iz iskustva znam da ako pohađate neki kurs ili učite engleski u školi, ne treba vam više vremena. Zavisno od obima gradiva, vi ćete taj vremenski okvir da povećate ili da smanjite i zavisno od toga koliko vremena imate da to naučite, vi ćete i broj ponavljanja da organizujete tako da vam odgovara. Također, jako je bitno da radite na obnavljanju svog tog gradiva koje pređete barem jednom u 15 dana i tada ćete morati da odvojite nešto više vremena. Pošto sam neko ko voli da čvrsto stoji iza onoga o čemu govori, mnoge informacije koje vam ja pružam su bazirane na ličnom iskustvu, pa tako i ovo učenje. Ne samo da sam ovo povezala sa svojim učenjem u osnovnoj i srednjoj školi, već i sa nečim što radim posljednje 2 godine. To je deo moje svakodnevne rutine i to je nešto što radim svako veče od pola 8 do 8, a to je čitanje dečjih pesmica pred spavanje. Kada se setim svoje osnovne škole i domaćeg zadatka naučite pesmicu za 7 dana, nisam znala to da sagledam na ovaj način na koji sagledavam sada. Naravno da je se dešavalo da dan pred taj čas sedim i učim pesmicu na pamet i da pred polazak u školu obnavljam. Ali mi nije padalo na pamet da taj rok od 7 dana tu itekako ima smisla. Pa recimo, ako pesma ima 3 strofe, prvi dan čitam 1 strofu, ponovim je, drugi dan drugu, treći dan treću, četvrti dan pročitam celu pesmu, ponovim nekoliko puta, 5. i 6. dan obnovim i ja sam čitavu pesmu naučila. A danas kada to radim sa svojim detetom, shvatila sam da sam za godinu dana zbirku pesama naučila napamet. Shvatila sam da moje dete tačno zna na osnovu strane koja je pesma u pitanju iako ne zna da čita. Tako da to ponavljanje svakoga dana u određenom vremenskom okviru itekako ima smisla i daje rezultate. Sljedeće što želim da vam sugerišem, a da je vezano baš za to ponavljanje, je moje kucanje na tastaturi, naravno riječi na engleskom jeziku. U proteklih godinu dana online nastava je postala sastavni deo našeg rada. Tako da poruke, zadatke koje šaljem učenicima, šaljem na engleskom jeziku. I primetila sam da one reči koje svakodnevno kucam napamet bez gledanja u tastaturu, što je još jedan dokaz ponavljaj svakoga dana. Da bih vas ohrabrila da ovo uvrstite u vašu rutinu učenja,
Krenite barem sa 2-3 nove reči, ponavljajte ih dan, 2, 3 da vidite da li ćete uspjeti da ih naučite i da li ćete kasnije moći da ih koristite u rečenicama. U komentarima možete da pišete na koji način vi učite reči i tako da date ideje nekome ko naiđe na ovaj video. Ako vam treba dodatna motivacija, slobodno pogledajte neki od sljedećih videa. Mi se gledamo već kroz nekoliko dana. Hvala vam na pažnji, doviđenja!